Ljubav može biti slatka, ali i ljuta. E, u to ćemo se uveriti u sredu, 29. marta, od 20. časova, u Šabačkom pozorištu, kada će biti premijerno izvedena monodrama Ti si moja šampitica od Tucane paprike. Pričam sa svojim narednim gostima, pa ću prvo da krenem od dama. Mirjana Jevtić-Kolenc, zadužena za tekst i režiju, uslovno rečeno glavni čovek, ali Milica jeste izvođač radova, ali da krenemo od te pripremne faze. Milica i ja smo već 2-3 godine u saradnji, što kroz sekcije, druženja. I ja sam u stvari u Milici prepoznala jedan neverovatan talenat. Učenica koja u sebi bukvalno spaja niz talenata, ali svaki od tih talenata je izuzetno izražen. Znači muzički talenat, talenat za igru, talenat za glumu. I s obzirom da je ona želela da nastupi samostalno, našli smo se upravo u ovoj monodrami i ja sam izuzetno zadovoljna kako to Milica radi. Milice, hoće li ovo biti prvi izlazak na scenu? Monodrama sasvim sigurno jeste prva, da li je do sada bilo nekih javnih nastupa? Bila je 2005. godine, to da sam prvi put izašla na ove daske Što život znače. Tu sam glumila u vrtiću, u predstavi Snežana i sedam patuljaka, Snežanu, i glumila sam Uspavanu, to jest Vilu u Uspavanoj lepotici. Tako da monodrama jeste kao oblik drame prvi put što izvodim, ali što se tiče izlaska na scenu, treći. Koliko je bilo potrebno vremena da se pripremi ova monodrama? Pa bilo je par mjeseci dobrog rada potrebno. I za ove premijere stoji koleđ nastava Vinaver, direktor koleđ nastave Blagoj Josipović danas sa nama, pa dajte vi sad neki krajnji sud kao organizator i kao neko ko stavlja pečat na čitav ovaj projekat. Naravno, prvo bih se zahvalio na pozivu, pozdravio sve naše sugrađanke i sugrađane, pogotovo naše srednjoškolke i srednjoškolce. Koleđ nastava Vinaver je upravo tako mesto koje mladima omogućava da uče, druže se, stvaraju i da postanu odgovorni. Uz naša tri programa koja su posvećena učenju, imamo i stvaralačke programe koji se ogledaju u našim klubovima. Jedan od takvih klubova je pozorišni klub Bertolt Brecht, čija je članica, na naše zadovoljstvo i na našu privilegiju, i naša Milica. To je jedan specifičan doživljaj kad vidite tako kvalitetne mlade ljude koji se toliko posvećuju svojim ambicijama, svojim interesovanjima, koji su puni one lepe mladenačke intelektualne radoznalosti koju mi stariji, dakle profesori koji se sa njima družimo i zajednički stvaramo, prepoznamo. To je jedno vrhunsko zadovoljstvo. Dakle, retko je doživjeti da toliki broj mladih ljudi, i hvala vam, kažem ponovo na pozivu, evo u ovom periodu prošlog našeg druženja proširili smo naše članova i članice, došlo je dosta kvalitetnih šabačkih srednjoškolaca i srednjoškolki, zajedno uče, zajedno se druže, zajedno stvaraju i ovo će biti u ovom periodu, evo, Vinaver nastava postoji od septembra prošle godine i ovo je jedna kruna tih naših aktivnosti. Mirjana, da li je ovo bio prvi izazov što se tiče režije da ovu monodramu ovako postavite i da ona dobije potpuno dobar oblik sa Milicom na sceni? Ste imali do sada neke izlete? Imala sam, pa mogu da kažem, čak brojne, jer nekako u školi uvek sam ja bila zadužena i imala sam zaista velikih izazova. Ovo mi nije prva monodrama, mislim da je četvrta. I pokušavam kad pravim tekst da se prilagodim osobi koja u stvari i govori taj tekst. I evo sad kad poredim tekstove, svi su toliko različiti, ali imam utisak da sam uspela recimo da kroz ovaj tekst čak i pogodim one Miličine sklonosti i da ona na najbolji način iznese sve to svojim talentom. Je li dominira ljubav u monodrami? Pa ljubav na različite načine. Ljubav koja je čas na strani
žene koja je umorna ili čak sa strane muškarca koji je donekle malo ugrožen ili je superioran. U svakom slučaju, ljubav je uvek naša životna tema. A iz tog nekog vašeg ugla, kada govorimo o ovom tekstu, da li je ljubav slatka ili ipak ima ukus ove tucane paprike? S jedne strane je slatka, a s druge strane pomalo gorka i ljuta. E, sad ćemo bar da se uverimo u istinitost ovog vašeg teksta. Milica će nam izvesti samo jedan deo ove monodrame, a sve ostalo će publika biti u prilici da vidi na maloj sceni Šabačkog pozorišta. Izvoli, Milica. Hvala. Mnogi kažu da idealan brak ne postoji, ali grdno se varaju. Moj brak je savršen, iako ne živimo zajedno. Pa pitate se, kako smo onda u braku? Pa to i nije tako teško. Svakodnevno se čujemo, časkamo, a kad se poželimo, to je prava eksplozija. Nikada se ne svađamo, idealan brak. E, ostatak sledi u sredu od 20 časova. Ovo je još jednom prilika da pozovemo sve one nadarene učenike koji su spremni i raspoloženi da se usavršavaju, da se jave na vašu adresu. Tako je. Interaktivna nastava Vinaver Šabac nalazi se na svom mestu od polugodišta, od drugog polugodišta, dakle u domu sindikata. Dođite, lako se nalazimo, lako ćemo popričati. Mislim da će biti vam interesantan, a govorim prvenstveno i obraćam se šabačkim srednjoškolkama i srednjoškolcima i naš specifično uređen prostor. To je mesto gde se uči, gde se stvara, gde se druži, mesto koje je bezbedno i mislim da svako tu može naći samo svoje afinitete i razviti ih, što je najbitnije. Hvala što ste odvojili vreme, bili gosti u nedeljnom popodnevu. Hvala vam. Mi se obavezno vidimo u sredu na maloj sceni. Poziv za sve naše sugrađane da dođu 29. marta od 20 časova i da pogledaju monodramu Ti si moja šampitica od tucane paprike. Hvala vam još jednom.